Ona je takva pakost koja se desila u Parizu. Mala reč je skandalozno je. Ono je zaista poraz čovečanstva. Mislim da ne postoji reč kojom bih to opisala, a ako ne postoji reč kojom bih nešto opisala, znači da je to nešto što mene jako je i uplašilo i zabrinulo. Dobro večer, poštovani gledaoci, veliko vam hvala što pratite novu emisiju na kanalu. Ponovo sa nama Sanja Ćolibrojk, novinar i PR i voditeljka. Draga Sanja, hvala ti što si ponovo moja gošća. Zadovoljstvo je moje i veruj mi, znači toliko sam uživala prošli put kad smo se družili da jedva sam čekala da imamo i ovaj dogovor i da razgovaram, jer uživam kad imam pravog sagovornika, ne samo koji zna da postavlja pitanja, već koji zna zbog čega postavlja ta pitanja, i divno je uvek imati sa kim razgovarati i fantastičnog sagovornika, tako da baš sam ti zahvalna. Hvala tebi na ovim divnim rečima i naravno pre svega pomaže Bog, eto, da ovu emisiju krenemo sa nekim, hvala Bogu, normalnim temama. Pa evo za početak, Sanja, videla si ovo otvaranje i zatvaranje ovih olimpijskih igara, videla si i one skaradnosti koje su tu bile predstavljene nama širom sveta. Da li smatraš da se zlo danas zapravo više ne krije? Da li se zlo više ne krije? Ajde, prvo ću ovaj prvi deo pitanja. Ono je takva pakost koja se desila u Parizu. Ono je čist, svako ko može da se poigra na takav način sa tajnom večerom, sa simbolikom konja, sa simbolikom još nekih životinja, na onaj način da se predstavlja, da se oni zalažu protiv fizičkih napada i tako dalje i tako dalje, da se ne ponavljam, svi znaju i pratili su koliko toliko u medijima je pisalo se dosta o tome. Mala reč je skandalozno je, ono je zaista poraz čovečanstva, očekivan donekle, zato što je hrišćanstvo uvijek bilo na udaru. I kogod se bavio na bilo koji način verama, ja apsolutno svoju volim i podržavam svaku drugu veru, da se odmah razumemo, i svako ima izbor, ali hrišćanstvo je najdivnija vera iz nekoliko razloga, zato što je istinita apsolutno, a druga stvar zato što nam daje slobodu da mi smo ti koji ćemo izabrati taj naš put. Ponekad mi se čini da nije dovoljno radikalna kao hrišćanstvo, da nam daje možda i čak preveliku slobodu, i zbog toga je ona na uvek bila, pa evo i ove godine na tapetu. Mislim da je ono je čista provokacija, ono je čista demonizacija kroz sport. Ja uopšte neću ni trenutak pomisliti da je ono neki umetnički doživljaj. Kogod da može da kaže da je ono umetnički doživljaj, mislim da nema pojma ni o umetnosti, ni o porukama, simbolikama i analizi umetnosti, a u hrišćanstvu sigurno ni nema pojma čim bi predstavio to kao umetnost. A oni koji itekako znaju šta je hrišćanstvo, namerno su sve to uradili kao jedan vid provokacije i kao pokušaj skrnavljenja hrišćanstva na način da se oni, ne mogu da kažem ni našale, ni ne znam, ono je da se umanji značaj hrišćanstva kao tajna večera, pa svi znamo šta znači ta tajna večera za nas hrišćane i šta simbolizuje, šta se desilo na tajnoj večeri i sve ostalo. Oni nisu stali tu na tajnoj večeri, oni su išli dalje. Onaj konj koji simbolizuje, jel tako, jaše konj iza konja tama, tako da sve najgore. Mislim da ne postoji reč kojom bih to opisala, a ako ne postoji reč kojom bih nešto opisala, znači da je to nešto što mene jako je i uplašilo i zabrinulo. A nekako mi se čini, na primjer, evo, baš sam i gledao, na primjer, šta su ti organizatori rekli, kao želi su da prikažu kao različitosti, znate, vi, to je neki umetnički performans i to sve što si rekla, što se naravno slaže, kakav umetnost, mislim, nema veze s umetnošću. Šta je za njih različitost, a šta je za tebe različitost? Šta su oni želi time da prikažu, na primjer, onih 12 ljudi na onoj večeri, mislim, posljednjoj večeri Isusovoj, pa ono malo dete tu pored, pa ona jedan lik kome se vide genitalije, a obučenu ženu.
Ono je Baba, stvarno... ne znam uopće šta su hteli da kažu, ali ništa dobro. Ja se nisam se bavila iskreno da ti kažem njihovim umetničkim doživljajem i analizom. Ja znam samo da ako su želeli da uvrede hrišćane, verovatno su nas isprovocirali, ali na najgori mogući način, i to je Novak Đoković i prepoznao, pa je i izvadio krst, jel tako, i poljubio na tim igrama i tako dalje, i pobedio. I on kao jedan hrišćanin je pokazao, samim tim ako govorimo o sportu, da se odmah razumemo, da dobro uvek pobeđuje zlo. Ne kažem da su njegovi saigrači zlo, daleko od toga, ali ta tema čitava može tako da se doživljava ako već tražimo neki vid simbolike, znaš. Ne znam, znaš šta se zanemarilo u svemu tome? Zanemarila se muzika. Lady Gaga je pevala i Celine Dion, iako ja opet ponavljam, što je mene šokiralo, Lady Gaga je u nekoliko intervjua rekla Lucifera mi. U jednim od najgledanijih emisija, i to ne onako kroz šalu, kao kad bismo mi rekli Boga mi, ona je rekla Lucifera mi. Tako da taj trenutak smo malo previdjeli, i Celine Dion je imala isto neku kampanju koju nisam iskrena da budem dovoljno istraživala, ali to je jako interesantno, nekako smo previdjeli njihov performans, pa Celine Dion je žena bolesna, ima sada problema sa glasnicama i tako da, ili šta se već tačno tu sve dešava, ali ni one nisu tu slučajno. Šta misliš, i ta zaista ta svetska industrija te mode i zabave, koliko je i tu zapravo upleteno to nekog satanizma i ostalo? Šta misliš Absolutno. O tome? Apsolutno, ja sam baš, evo sada ću i podeliti sa ovim i sa tvojim gledalcima, ja sam nedavno baš sarađivala s jednom devojkom, nećeš mi zameriti, što nije nikakva reklama, nego prosto vredi pomenuti takve ljude. Ona je devojka rođena, ok, u Bosni, Dana Gudić se zove, radila je film Impuls u Americi od svoje 14. godine, uradila je bukvalno o tome se radi film. Ja sam je pitala da li je ovo hrabro za američko tržište da uradiš tu temu što se tiče svih njihovih tajnih društava, kako funkcionišu, industrija, šta mora sve da se dešava, šta mora da se radi. Ona je, recimo, to je njen prvi film koji ona producirala, i upravo je tu temu. I sve, naravno, što mi je rekla i mimo kamere, mogu da kažem, odgovor na tvoje pitanje je da da, to je jedan, dosta ima vid te, kako si rekao, satanizma u okviru svega toga, i propagiranja kroz neke minimalne delove, mi to ništa ne vidimo, ali da li vladaju oni iza scene, apsolutno, mislim, mi smo samo mali onako i mislimo da nešto odlučujemo, zapravo samo smo igrači. E sad, ko će kako da igra? Nećemo svi da pristanemo. Da, ali ima i oni koji ni u Hollywoodu nisu pristali. A i ona je pomenula, kao, primetite kada neko je iznenada poginuo, kada je neko iznenada umro, jel tako? Možda je hteo da izađe iz te priče, ali što bi naš narod rekao, da baba Dina da uđe u kolo, a dva da izađe. Ne daj Bože da znamo samo osminu svega toga. Veruj mi ono što mi ona rekla. Mislim, i to mi je bilo too much. Šta misliš, da li je ove godine zapravo ta era satanizma dostigla neki malo veći nivo? Zašto to pitam? Imali smo ovu predstavu na olimpijskim igrama, imali smo ranije i Euroviziju i one skarodnosti. Mislim, čini mi se iz Irske da je bila ona grupa da, koja je imala taj performans. Da, to ti lepo primetio. Da, nekako mi deluje da ove godine baš su onako krenuli žestoko. Da, vidiš, to uopšte nisam na taj način ni posmatrala. Pa da, definitivno su krenuli, samo ja sam, recimo, meni to, taj njen nastup bio zaista onako kao, o, šta ova žena radi, kao, zašto, šta se dešava, kako su dozvolili... Mislim, kako su dozvolili, ja sam malo smješna. Ali najluđe od svega, ja se nisam bavila uopšte tematikom njene pesme, pa sam saznala, rekla mi jedna novinarka, nije ni bitno, na nekom gostovanju, da kao pesma je ljubavna. Ja ne znam, zaista nisam prevodila niti bilo šta čitala o tome, ali njena simbolika i te tako neverbalna komunikacija očigledno je mnogo dominantnija od te njene pesme. Možda je ona pevala da je prelepo vreme i da voli život i ne znam šta, ali tamo oni
natpisi i sve ono što je ona imala, to je bilo stvarno jezivo, ali generalno ako gledamo, Eurovizija već godinama unazad propagira i mesto je i bina je za propagiranje i LGBT osoba i svakakvih raznih, što ja nemam ništa protiv, da se razumemo, ok, svako neka, neka se bavi, neka radi ono što želi, ali baš je onako kao da se to se podrazumeva. Ako ćeš na Euroviziju, sad smo i mi počeli ovde da komentarišemo, onda znamo ko će ići otprilike, kao po ponudi. Da li si istraživala nekad, na primjer, onako sela i istraživala tekstove tih pesama, tih stranih? Da li tu ima elemenata, na primjer, da se... Ovi koji su na Euroviziji? Ne samo Euroviziji, nego ovako uopšte pesama i na svetskom nivou, na primjer, da li ima tu nekih onako satanističkih poruka? Na primjer, ja sam ranije nešto istraživao, pa... Da. Baš sam skoro sa drugarom, recimo, detaljno smo obradili onu pesmu od Bon Jovija, Blaze of Glory, da se ono piše bukvalno o satani, o Luciferu. Pa, znaš šta, neki su i govorili da, ne mogu sad da se tačno setim, da li je Jagger govorio o tome, da bukvalno, ne znam koja je tačno pesma, ali koga zanima, može vrlo jednostavno sa dostupnost informacija na internetu, da mu se bukvalno desilo nešto i da je on, i on kaže da govori o Luciferu, Satani ili đavolu, kako god ko voli, i da je bukvalno se to desilo tada, da je kao da je neko drugi pisao. Znaš, nije to uopšte isključeno, pa mislim i Peri je govorio, jel, Chandler iz Prijatelja, kako ga mnogi tako i dalje znaju, Matt Peri, on se molio Bogu, kako je on govorio u jednom intervju, da bude poznat i slavan. Ali on sam je to rekao u intervju, ali nisam znao kom se Bogu molim. Da. Znaš, tako da... Mislim, Bogu, đavo ne može da bude drugi bog gluposti, ali ko zna šta je on uradio, da možda je taj drugi bog u njegovoj izjavi bio neki čovek koji se predstavlja kao svemoguć, da me odmah neko ne shvati pogrešno, tako da imamo mi ovde u Srbiji takvih, sigurna sam, znaš, scena je, svetska scena, čini nam se da je daleka, blizu je ona i bliže, evo je ovde, kod nas. Mnogo ti hvala za ovo oko Matthew Perry, nisam znao zaista. Bila je velika prašina se digla oko toga kroz poruke ljudima, kao pričao mesecima unazad, pa kao neki tako su ljudi je to istraživali, sad šta se tu desilo, ja stvari, zaista ne znam. Batman onaj, yes, ja sam baš mnogo sam, mislim, ja inače mnogo volim seriju Prijatelji. I sad je gledam. Ali to je haos. Ja sam baš pitala Dajanu, mislila sam da će da mi kaže nešto konkretnije u vezi sa njim, ali nije ni on, ni ona ne zna. Ali da se priča, da, kao malo je. Mada mnogi povezuju da on jeste čovek imao, on je bio veliki zavisnik od tableta, alkohola, čega već. Tako da, eto. Nažalost, ljudi nekako povezuju, znaš, ljude koji su zavisnici narkotika, ajde da govorimo o narkoticima, pošto i dalje je to tabu tema, nekako vezuju da su to jako loši ljudi. Ja uopšte ne želim nikoga da ohrabrim ovim što ću reći. To je neko moje iskustvo. Ja sam kao novinar išla u zemlju živih i radila sa heroinskim zavisnicima i kockarima. Otišla sam pre 2 godine ponovo da vidim kakva je situacija. Svi su na takozvanim brzim drogama. I ono što sam upoznala, ja sam dugo je to trajalo. Znači 6 mjeseci, 7 ja sam obitavala po njihovim kućama i snimala, baš je to bilo onako temeljno. Moje iskustvo sa njima i iskustvo ljudi koje sam srela kroz život ne znači da su loši, nego imali su loš izbor. Imali su loš izbor i ne treba uopšte da pravimo, njima je resocijalizacija jako teška, to mi je jako važno da kažem. Znači, jako je važno da ljudi koji imaju problem da znaju da život posle toga postoji, u smislu da im ne stavljamo mi etikete, da im pomognemo, da im kažemo ok, bio si zavisnik, hajde da ti pomognemo i kao društvo zaposlit ćemo te, moći ćeš da nađeš devojku, dečka, ne moraš nužno ceo život da budeš narkoman ako si narkoman. Ne moraš, ima drugi izbor.
Znači, a jedini pravi put jeste vera. Bez daljnjeg to. To bez daljnjeg. Znači, upoznala sam mnoge ljude i ti ljudi koji su bili u zemlji živih i namerno govorim zemlje živih da bi znali adresu, izlečili su se, neki su osnovali porodice. Pitala sam oca Branka gde su danas ti ljudi, to sam razgovarala pre nekih 13 godina. Nisu se vratili, dosta njih se nije vratilo, za one za koje sam pitala, nisu se vratili narkoticima. Bili su heroinski zavisnici. Jako, jako tužno sve što se dešava, ali hvala Bogu da ima i tih pozitivnih slučajeva da su ljudi Ima, izlečili, samo da. treba potencirati, zato što su oni u Jest, jest, mraku jest, i misle jest. ako su narkom, a svi se drogiraju danas, nažalost, većina, i to je normalizovano, to mi je tek katastrofa, to mi je tek tema ono posebna, da ja nisam uopšte imala pojma da se toliko, da toliko ljudi konzumira drogu i to je kao postalo normalno. Bože, Sanja, pa šta je sa tobom? Pa naravno da se drogira. Pa čoveče, kako to naravno? To je katastrofa. To su hteli, to su hteli, taj svet je to sve hteo, jel ako govorimo o svetu i... Mnogo ti hvala na ovoj celoj temi što smo obrazložili sve, bukvalno. Idemo sada na video koji sam ja objavio na Instagramu, naravno iz tvog bivšeg intervjua, gde smo pričali o tim muško-ženskim odnosima, gde si ti stala na našu stranu. Veliki komentari pozitivni na tvoj račun strane muškaraca, onako navijački, bravo Sanja, svaka ti čast, legendo i Da, ostalo. ja ću samo da se našalim, dečka još uvek nemam, tako da bravo Sanja. Joj, sad, na primjer, kad komentari budu dole, Sanja, udaj se za mene i ostalo, znači to tek, znači, ali moraš na to da budeš sve spremna, ništa se ne sekiraj. Slušaj, evo, znači, bilo je tu i pozitivnih komentara, bilo Dobro. je i, naravno, žena koji te podržavaju, hvala Negativno. Bogu i sve to, ali bilo je i negativnih komentara, baš sam zakačio neku ženu koja baš vidi se po komentaru da vuče na taj neki feminizam i sve to. Pa šta Šta je misliš, rekla? koliko je žena shvatilo tvoju poruku? Koja je bila zaista E pa, normalna. znaš šta, znam da je to bilo snimak. Da li govoriš o onom snimku kada govorim da je muškarcima teško, da treba dosta da... Pa možda ona smatra da njoj treba više od onoga što sam ja rekla i to je potpuno legitimna stvar. Svi smo mi različiti i svi očekujemo drugačije od života, ali ne znam sad koji je profil osobe u kontekstu koliko ima godina, možda nema ovog iskustva i ja ništa nisam rekla što nisam proživela, doživela i što doživljava i što ne doživljava 90% stanovništva Srbije. Mislim, sad sam malo možda preterala u proceni, ali to je ono što nas okružuje. Ja bih jako volela, ne znam koji je njen komentar bio na to, ja bih jako volela da ona mene demantuje. Ja stvarno, to bi baš bilo fenomenalno, ali nažalost, mislim, ja uopšte ne mislim da kogod da je negativno to prokomentarisao da je pogrešno razumeo, ja mislim da je baš dobro razumeo, samo ima pravo da se ne slaže sa mnom. To je moje mišljenje, to je moje iskustvo. Blago njima koji imaju drugo iskustvo. A i naravno, složit ćeš se sa mnom, ne može u minut emisije da se pogodi cela suština videa, da se vidi šira poruka, mora se pogleda ceo video. Ali evo da te pitam, ovako, evo sad, ajde da kritikujemo malo i muškarce, ali kritikujemo i žene sa neke strane. Gde misliš da muškarci greše u ovom modernom svetu, gde smatraš da žene greše u ovom modernom svetu u muško-ženskim odnosima? Pa znaš šta, ja nekako ne mogu sada da generalizujem, stvarno. Mislim da svi imaju drugačije greške, ali možda u tim nekim očekivanjima. Možda u tim nekim očekivanjima i možda u shvatanju ako ti nećeš, ima ko hoće. I to može da se postavi s jedne i s druge strane. Znači ti ja kao žena sad očekujem ne znam šta od muškarca i kao ako on to ne može ili ne znam šta sad je u pitanju, ali kao budem u fazonu, pa okej, ako neće Marko, hoće Janko. Namerno sam iskoristila da idem prvo iz ženskog ugla, a verujem da muškarci dosta to iskreno razmišljaju, zato što vidim da je normalizovan i seks na prvom dejtu.
što malo ko opet stvarno govori javno o tome, ja ću opet sada biti crna ovca, ali nema veze. Ja sam čak razgovarala sa mojim jednim prijateljem, kao, okej, sad me zanima, kako devojka tačno treba da se ponaša? Šta je to što da ne bude previše, a da ne bude prejeftino? Ja nisam u fazonu sada kao, nama je lepo, sad ću ja računati koji je dejt po redu. Ali mislim da nije baš pametno i dobro dati muškarcu sve i odmah. I onda, i tu je verovatno koren problema, ako ti nećeš ima ko hoće, zašto bih se ja sada cimao i trudio? Ako neće Sanja, hoće Ana. Ili Anđeli Amsterdama, je li? Recimo. Znaš, tako da, široka je to tema, zavisi od iskustva. Moje iskustvo možemo da kažemo možda očekivanja. Da li smatraš da muškarci imaju problem, na primer, kada konkretno ih zanima ta seksualizacija žene u smislu da je gledaju kao seksualni objekat? Da, žena je potpuno postala, posmatra se kao seksualni objekat A da se i ne gleda njen ženi, karakter, njena duhovnost, ali njena da, ali integritet, to su njen... žene doprinele u velikoj meri, opet ja po ženama, ali šta da radim? Pazi, ja ti uopšte nisam dobar sagovornik na ovu temu, Dobro, iskreno, dobro. zato što ja ne volim to isticanje preterano atributa ženskih, volim do neke mere, ali nisam, meni čak to i zameraju, da previše se oblačim široko sve i tako dalje. Tako da verujem da one žele da se osete pre svega seksi, sebi. Ja zaista verujem u to, kada, ako govorimo o izlazak u kafanu, recimo, da zaista devojka koja ima lep dekolte možda želi da ga istakne to veče, a, ili inače. Znam dosta devojaka koji imaju fantastičan dekolte i njih je sramota, pa ona, a zaista nije ovo sad licemerno, mislim, znam, baš su mi u bliskom okruženju, i kao, jo, neću, i kažem, ma daj malo, znaš, samo, ne, neprijatno mi je, i zaista ima takvih devojaka. A sad, neko ko hoće, ne mislim ja nužno da devojka, ako se obuče provokativnije, da želi seks. Ne mislim, ali možda želi sebi da bude privlačna u smislu drugim muškarcima, prijaju joj pogledi, prijaju joj muško društvo i možda time želi da izazove neku pažnju, ali iz ženskog ugla, bar kada sam ja u pitanju, ja prvo na mesu želim sebi da se dopadnem i da se osjećam komotno. A sad nešto preterano izazovno, iskreno da ti kažem, ni ne znam kad sam se obukla tako. Znaš, ono, uvek nekako gledam da to bude meni udobno i kad idem u kafanu, ako govorimo o kafani, klub, bilo šta, samo da se provedem onako Ali fenomenalno. Sanja, evo Ali, iskreno ja kažem moje mišljenje, znači mislim da da. stvarno zaista ozbiljni muškarci uopšte neće gledati, mislim neće im biti privlačna takva žena koja samo na takav način želi da privuče nečiju pažnju. Mislim Ne, da... biće im privlačna. Biće im privlačna. Možda za to veče i nikada više, ali će im definitivno biti A privlačna. zavisi kod koga, meni recimo nisu tako privlačne takve žene, iskreno kažem. Pa dobro, ali većina danas muškaraca je da neće možda da priđe nekoj koja je zakopčana i ovako u širokoj košulji, zato što je, čoveče, moram sad s njom da pričam, razumeš, ono, a E ovde je vidiš da je mozak problem, jednog vidiš da sata. je problem. Da. Znači hoće sve i odmah i ono da bude sve lagano, znaš, lako. Ne E, žele pa da. trud. Da, ne. Pa kako, zašto bi, kako neće Sanja Foćana? Ali ima i divnih primera. Divnih primera, recimo, kada meni priđu muškarci, ja zaista poštujem način na koji oni meni prilaze. Stvarno, ja nisam imala neke onako neprimerene ili bahate one neka muvanja. Zaista nisam, nemam tog iskustva. Da li samo ostane na muvanju ili ne, to sad već zavisi naravno i od mene. U većini slučajeva nikada nisam imala neku vezu. Sad ako odem u kafanu, pa neko mi priđe, ja nekad sam mišljenja iskreno da ti kažem i da nemam Instagram. Zavisi kako za koga, jel tako, da. Zavisi kako za koga, naravno, ali nisam imala, znaš, zato ja nekako, moja neostvarena želja je zapravo budem muškarac. Jer ja mnogo poštujem i smatram da se izgubila malo ta uloga muškarca. I žene su tome doprinjela, pre svega ste i vi muškarci. Morate malo da budete muškarci, morate da
odajete taj utisak, jer nema bolje uloge žene nego da bude žena. I da se osjeća kao žena. Treba žena da bude zaista žena, ali niko to neće omogućiti nego muškarac i žene treba da dozvole to muškarcu. A da li misliš da, na primjer, evo, ne znam, nija, sad si u gradu negde i sad te primeti neki muškarac, ali ne sme da ti priđe, plašite se. Da li je bilo i takih slučajeva? Da li misliš da se muškarci možda i plaše nakon malo nekih oko ozbiljnih žena, uspešnih, ne znam, nija? Pa ne znam, iskreno, bilo je par komentara kad su me upoznali i sve, ja mislim da to nema veze s mojim poslom i još manje s mojim godinama, već možda ja sam takvog izgleda da možda delujem nadmeno ljudima i da nemam jednostavan pristup, što je, ti znaš, apsolutno suprotno svemu tome, ali bilo je nekih takvog komentara da su se plašili da mi priđu, pa možda priđu mojoj drugarici da bi mene upoznali. Dešavalo se to, naravno. E sad, ja stvarno cenim mišljenje ljudi koji meni to priznaju, zato što mi to govori dovoljno tim muškarcima, a oni koji ne priđu, pa mislim, ne mogu ni da znam u suštini. Verovatno im se nisam dopala. Ajmo da zaokružimo ovu temu na kraju. Šta misliš, gde možemo i mi kao muškarci i vi kao žene da napravimo neki tu kompromis i da bude sve u redu, mislim, generalno u odnosima? E, moj ti. Mislim da treba da se vrati vera u ljubav. Seks je precenjena stvar. Ljubav se pocenila. I onog trenutka kada pronađemo nekoga ko zaista veruje u ljubav, mislim da tada da smo već na pola puta. Ne znam kako ćete to prepoznati, možda jednostavno postaviti pitanje. Ja nemam nikakav problem s postavljanjem pitanja, otvoreno pitam. Jer godine su me tome naučile. Ako zaista veruje da ljubav ne postoji, ja sa takvim osobom nemam šta da radim. Nemam šta da tražim, nemam šta da komuniciram, jer meni nikada nije bio, meni je uvek ljubav visoka vrednost, posebno u odnosu na seksualni odnos. Prejaka i pregruba mi je i prelepa reč vođenje ljubavi ako je koristim. Tako da vera u ljubav da se vrati pod hitno, sram i onda možemo da se nađemo na pola puta. Da li smatraš da za ljubav treba imati dušu kao u onoj pesmi, je li? Pa da. Pa treba, ali znaš šta je još luđe sada, ovo vreme? Ta pesma, ne znam koje godine je objavljena, ali čini mi se da ta pesma može da se promeni za ljubav treba imati petlju. Zanimljivo. Znaš, kao da niko ne želi da bude povređen, pa koliko ima tih smešnih klipova na Instagramu, ono kao u Vrnjačkoj Banji kada stavljaju one katance kao ne brini se, svi ćete sve jedno raskinuti. I onda nekome možda zaista je to pritisak kao pa ne želim da patim, pa onda znam nekoliko ljudi koji varaju svesno partnere. Ja kažem pa zašto tek je sad krenula ova lepa priča, pa ne želim da budem povređen, povređena. Ljudi imaju strah od ljubavi. Ne znam zašto. Ja i dalje nemam strah od ljubavi. Ali ne znam ni to zašto. Eto, mnogo ti hvala i na ovoj temi. Jako, jako si sve lepo. Ja nemam šta da dodam, bukvalno. Nemam nijedno podpitanje. Idemo na jednu... Pa ovo je stvarno zaista ozbiljna tema. Problem, da Dobro. Kažemo, to kockanja i te... Pa, delikvencije u svakom smislu. Nije više ni maloletnička delikvencija. Više... Delikvencija uopšte generalno kod ljudi danas, koliko je zaista ljudi i u depresiji i u tim stanjima. Pa evo, šta misliš, gde je lek za sve to i koliko te sve to pogađa, na primjer, što toliko mladih ljudi se odaje, da kažemo, tim porocima, kocki i ostalo? Uopšte nisam razumela, moram da kažem, uopšte neću biti licemerna. Uopšte, ja jesam kao novina radila ispovesti, hajde to tako da kažem, sa heroinskim zavisnicima u tom periodu i kockarima, to je bio taj period. Ali ja nisam imala pojma koliko može da se mrzi kockarnica. Ja sam to doživjela recimo prošle godine, kada sam prolazila pored kockarnice i tek sam tada shvatila, pošto sam imala jedan
primer iz bližeg okruženja koji ima problem zavisnosti sa kockom, dominantni u odnosu na konzumiranje kokaina, pošto to je usko vezano. Ja sam onda stajala i pogledala oko sebe i videla, pa ja mislim, tri kockarnice baš su blizu bile, mislim, ne znam ni koliko metara ih, koliko su udaljene. Ja sam takav bes osetila. Prvi put u životu. Da se razumemo, to nije moja familija. Taj čovjek koji ima taj problem, dečko, koji je predivan, prekrasan i koji nema više taj problem. Ali normalizacija, pa onda vi to muškarci znate, tiketi, sve se to kreće od osnovne škole. Neki, većina, te, možda te ranije generacije kretali su tada, zato što je to normalizovane. Roditelji u tom trenutku nisu možda shvatali ozbiljnost situacije, verovatno ni sada ne shvataju, ali to je zaista strašno i mislim da je ta normalizacija svega što je loše doprinela da mi živimo danas u društvu koje je zaista poročno društvo. A ne, ono što mene isto tako brine jeste zašto vlast, i da se razumemo, ja sam politički neopredeljena, odmah ću da se ogradim, ali zašto vlast dozvoljava toliku reklamu, toliko bilborda, toliku izgradnju, mislim, znam ja zašto, ali gde je tu društveni, ko brine u društvu, gde je ta društvena odgovornost? Kao nema veze, pa on je sam otišao u kockarnicu. Pa naravno da je sam otišao u kockarnicu kad radi za 30.000 i misli da će možda ga posrećiti i dobiti neke pare. Shvataš me, mislim, to sam ja sada banalizovala, ali možda je stvarno neko tako otišao. Ne krivim ja državu za to, svaki pojedinac je kriv za svoj život, ali ako ti nešto konstantno iskače, te sedmice su isto, 777, one imaju značaj, taj broj koje se stalno pojavljaju u kockarnici, ta muzika koja nam govori, sve to ima vrlo sve veze sa onim najlošijim. I sad ću ja možda otići predaleko, možda će neko misliti da sam fanatik, ali nemojte da mislite da to nisu đavolja posla. E, samo je pitanje ko će kako to doživeti. To je stvarno strašna tema i voljela bih još nešto da kažem, ako mi dozvoliš. Naravno. Ali i zaista poznati ličnosti moraju da imaju društvenu odgovornost. Mislim da stvarno nije okej. Ja razumem da ti moraš da živiš od nečega, ali sam sigurna, pošto to su sve uspešne dosta osobe koje dobiju ponudu da reklamiraju kockarnice, ja mislim da bi trebalo malo da se zamisle i gde je njihova društvena odgovornost. Oni ako već govore na koji način umetnost ili muzika utiče na pojedinca, zašto se ne zapitaju na koji način kockarnica utiče na pojedinca? Znaš, mislim, ja ću verovatno sada, meni bi jako bilo lepo da ja i za svoje emisije imam sponzore. I nije, ali ne bih zaista kockarnicu uzela u obzir, ne zato što sam ne znam kakva ja osoba, nego zato što sam možda neko od njih nije imao neki primer kao što sam ja imala. Možda zato što nisu imali, oni ne razumeju taj nivo svesti i to je ozbiljan problem. Skidanje sa kocke, to je, ljudi, takav problem, mora da se menja samim tim i društvo i okruženje. Mi kao društvo ne prihvatamo ili teško prihvatamo da je neko imao takav problem. Plašimo se za sebe, da će da nas pokrade, ma on će sigurno opet da kocka. I nije to, pazi, da se razumemo, nije to bez veze, znaš. Prirodno je da se čovek ponekad i uplaši i za sebe i sve. Ali tema kocke trebalo bi da bude, boga mi, jedna u tri teme kojom bi bilo dobro da se bave i naši političari. Ali oni se kockaju s našim životima, tako da oni su tu ono profesionalci. Ma da, pa mislim, profesionalni lađovi, šta imamo da mi sad pričamo tu, mislim, ko njima veruje, meni je žao takvih ljudi, zaista. Mislim, i da kažem svoju neku konstataciju, i mnogo ti hvala što si rekla da ne bi prihvatila da sponzorišeš kockarnice i kladionice, zato što bi na takav način bila saučesnik u uništavanju ljudi.
Da li su svesni, šta ti misliš, ove poznate ličnosti, to su jako uticajne ličnosti iz glumačkog i muzičkog sveta, da li su oni svesni da su saučesnici? E, to je dobro pitanje, da li su svesni? Mislim da nisu. Ne rade oni to svesno. Bar neki od njih. Ne Da, znam, da su možda greš. svesni, ne bi to radili, mislim, sigurno. Ako su normalni. Ako su normalni, da, tako je, tako je. Da li su ego, ponos, sujeta ili ljubomora bitni gresi na koje bi trebali da obratimo pažnju u odnosu na neke svakodnevne stvari koje radimo da pravimo greške, ne znam, da li u komunikaciji sa drugima i tako dalje i tako dalje. Da li misliš da čovek nekako zaboravlja na te strane negativne naše ličnosti, a uopšte ne razmišlja o tome, a trebali bi zaista da pazimo da li smo egoistični, da li smo ponositi, da li smo, ne znam, ja sujetni i tako dalje. Da, pa trebalo bi da razmišljamo i o ako postoje sitni i krupni gresi svakodnevni, ali odlično je ovo u svakodnevnoj komunikaciji. Znaš, ono kao da se zapitamo da li smo slagali nešto danas, da li smo ogovarali, a sigurno jesmo ogovarali, ono bar malo, a možda i neko i nije. Nije ni važno, nećemo suditi. Ali trebalo bi da se dobro razmisli kada smo mi ponositi, kada nam je ego veliki, mi smo važni, mi smo bitni i kada stvarno treba da se onako izjednačimo i da budemo u nekoj ravni na tom nivou komunikacije, a ne u stalnoj trci, sada ću ja tebe da unizim kako bi ja bio veći, pa makar i u tvojim očima, što je, ili u svojim, što je strašno. Ja sam jednom prijatelju rekla nešto, je tako bila komunikacija, ja sam njemu rekla zašto, čemu potreba da ti bilo koga zafrkavaš, zašto hoćeš se osetiti većim ili krupnijim. Ja sam ga malo uvredila, pa sam se posle izvinila, moram da priznam, ali meni je to fenomen bio, jer mislim da je nekad nedovo, a on nije ni bio svestan toga. Mislim da nekada nismo svesni svojih postupaka, većina. Ja uopšte ne govorim ovde o sebi, da se ogradim. Ja sam svesna i kada sam ponosita i veruj mi da znam zbog čega to radim i prema kojim ljudima i sve, i vrlo, vrlo ne želim više da pružam istinski od srca osmeh ljudima za koje znam da su, možda mi nisu loše činili u životu, ali nisu bili fair i dobri prema meni, nego su bili licemerni i glumataju se sa raznim osmesima i macu kucu i ostalo. Ja više čak ni osmeh ne želim da im dam, jer prosto izašli su mi iz srca. Tako da, hoću da kažem da vrlo sam, dobro, ajde, to ide s godinama. Ja verujem da to ide sa godinama. Nekad, znaš, neću da sad ja nešto morališem, molim. Ne mislim za sebe, ajde sad nekako sve pričamo generalno, pa se plašim da me ne misli neko da sam ja takva. Ali ne želim da nikad nisam volela da budem licemerna, mislim, ali to mi ide iz ega. To mi ide Da iz ega. li si u svom životu osetila nekad neku vrstu sujete i ljubomore u odnosima sa prijateljima i to? Da li si osetila neko od Sa moje nekoga? strane? Ne, ne svoje, od strane drugih. Prema tebi. Pa sigurno je bilo situacija. Sigurno je bilo, ali nenamernih, nesvesnih. Ako govorimo o nekim prijateljima, ja imam sreću da se družim sa ljudima već 24 godine. To su mi te tri drugarice. Naravno, to odrastanje je neminovno, zajedno i tako dalje. Od njih nisam. Od njih iskreno nisam. I nisam sigurna da bih u nekim godinama to prepoznala. Da, ove negativne crte, da li si nekad osetila kod sebe? Sama si rekla za ego, na primjer. Pa znaš šta, ja sam taj ego shvatila zato što recimo ja, to znam, nešto smo napomenuli da ćemo i to govoriti o tome, ja ne volim laž. Ja sam imala veliki problem zato što je normalizowana laž. I to su svi mišljenja, imala sam neke životne situacije i ja sam bila kao kako neko laže. I onda ja ne volim laž u bilo kom odnosu.
čak ni one takozvane bele laži. Znači ja ako ne mogu da se vidim, ja ću ti reći ne mogu zato što ne znam. Nisam raspoložena ili tako dalje. Zaista se trudim, zaista se trudim. Desi se sigurno nekad, ali ok, ali govorimo o najbliskim ljudima. Prevaru isto nisam, zaista nisam prevarila. Evo imam 36 godina, ali ja sam razmišljala zašto ja nisam prevarila. Kako je to uopšte moguće, ja sam imala duge veze i tako dalje. Mislim da mi je to malo iz ega. Zato što ja ako prevarim muškarca koji je meni u mom srcu alfa i omega, on samim tim i moj izbor kao takav, on više u mojim očima nije to. Znaš, malo je konfuzno, ali ima logike, veruj mi. Zato što nije moguće da sam ja toliko dobar čovek. Nema šanse. To mi je iz ega. Jer nećeš biti ti tako dobar i fantastičan ako te ja varam. Zašto bih ja bila sa nekim boljim od tebe? U tom trenutku ti si za mene najbolji. A i sama si rekla da ne voliš laž. Ljudi prevare rade zato što lažu. Znači, da. Ti ne voliš laž samo po sebi i belu laž, onda ne bi mogla ni da prevariš. Da. Ne znam šta život nosi, da se razumemo. Neću uopšte ono kao, ono kad kažu nikad ne reci nikad, nemam pojma. Ali do sada nisam. Naravno, svi smo imali te situacije kada smo mogli. Možda radiš šta hoćeš u životu, je li tako, ako želiš. Mislim, svakakve gluposti. Ali, da, verovatno... Ma ne bi me... Ma ne, čuj, ma kako, iz ega. 100%. Definitivno, ja mislim da kao... Jer ja, kad sam u vezi, ma nema tog frajera koji može da dođe. Nema tog, ne znam šta može da se de, nema šanse. I to je mene bilo dugo sramota, to tako da kažem javno kao sada. A sad kao imam dovoljno godina i iskustva da mogu da kažem zaista nema šanse. Nije bilo do sad, vidjet ćemo, ajde. Znaš šta je meni Lordan Zafranović pitao me je? Lordan Zafranović me pitao pre 15 godina, Sanja, da li ste vi zaljubljena žena? A ja sam se zbunila i rekao da, jesam, da, jesam. Znate li koja žena je jedino neosvojiva? Ja kažem koja? Zaljubljena žena. Znaš, možda sam ja imala samo sreće da sam bila zaljubljena. Da, da si zaista... Pa nekad i po 4 godine. Da, da si zaista nekog iskreno volela, da. Tako je, tako je, tako je. Bravo, bravo. Super. Idemo dalje, draga Sanja. Šta je po tebi srećan čovek i kako bi definisala sreću? Sreća je samo lepa dok se čeka. Pa ne znam kako bih definisala sreću, mislim da svako ima svoju definiciju sreće. Ono što je za mene sreća nije za tebe i ne mora nužno da znači. Sad zvučeći opet nekako previše se... Pokušavam i u ovom i u svakom intervju da ne budem patetična, iako ponekad i jesam. Ali zaista je sreća da potičem iz funkcionalne porodice. Ja sam zaista imala sreće. Ja to nisam birala. Ja zaista sam imala sreće da imam sestru kakvu imam. Imala sam sreće da ona ima sina kakvog ima i ok, da ima dobar izbor svog partnera koji apsolutno mogao da utiče i drugačije na moj život, pa utiče na pozitivan način. Realno imam sreće. Znaš, to je za mene sreće. Znaš, uvek se zapitamo, jao kako, evo sad ti ja ovde sedimo, pričamo i komentarišemo šta je sreća, a možda nismo ni svesni da smo mnogo srećni u ovom trenutku. A neko leži sad u ovom trenutku u bolnici i pita se šta će sutra da radi, kakve analize. I onog trenutka kada osvestimo da nismo besmrtni, možda je to trenutak kada počinjemo više da cenimo dan. Ne znam da li si ti imao te trenutke u životu, ja jesam. Evo iskreno sad ću ti reći kad sam bio baš mnogo srećan pre neki dan. Baš sam objavio jedan story, možda si videla na Instagramu, gde sam objavio da jednostavno boli me to što ne vidim nasmijanog čoveka na ulici i da bi mi svi trebali svaki dan da budemo što pozitivniji, da, na primjer, usrećimo nekoga na neki način, damo mu neki osmeh koji će možda njemu to značiti u tom trenutku mnogo,
dobro i rekao sam ono da treba da verujem u Boga, da budem pozitivan, da će dobro na kraju da pobedi sve to i dolazi mi poruka na Instagram da mi se, mislim da je žena u pitanju, ali ne vidi joj se nalog na Instagramu skriven je. I kaže, mnogo mi je teško, ali hvala ti na ovome sve što si rekao, meni je značilo. I to mi je tako nekako diglo i samopouzdanje i sreću i onda sam shvatio da zapravo najveća sreća je u tome kada druge usrećiš. Meni je značilo, meni je iskreno značilo. Ne znam. Zato što imaš utisak da nešto radiš dobro. Verovatno. A to je opet filozofija čista, ja znam da ti voliš filozofiju. Da li usrećujemo nekoga da bismo se mi osjetili srećnim? Zbog koga je tvoja onda sreća? Zbog njega ili zbog tvog osjećaja sreće? Ja sam srećan, ali znam da sam još više srećan, jer sam usrećio tu ženu makar na trenutak, nebitno da li nekom mojom informacijom, onoga istorija ili to. Ali meni je značilo da sam ja nekome dao neku nadu, nešto pozitivno, razumeš? Kako ne? Pa zato i živimo, čoveče. Ali primeti, ako idemo ulicom i ne znam sad, čekamo prevoz recimo, da. I ako mi pitamo nekoga, a ja sam imala zilion takvih situacija, ako pitamo nekoga onako namršteni kao da nešto, isto tako će nam biti odgovor od ovog drugog. Ali ako kažemo, izvinite, samo da vas pitam, molim vas, da li možete da mi pokažete, ne znam, koji autobus ide tamo i vamo, sigurno će vam uzvratiti osmehom. Sigurna sam u to. To je bar ono što sam ja zilion puta doživela. Znači, kada oni kažu, kako Sanja uvek ti nalećiš na takve ljude? Pa zato što im priđem kao čoveku i vi i priđimo svi jedni drugima. Verovatno ja imam nekad dan kad sam stvarno nadrndana. Mislim, ajde sad da ne preterujemo. Ali imam toliko godina da i radim takav posao gde moram da se smejem i kad mi se ne smeje i da moram da budem onako u super energiji, a veruj mi kada uopšte ne želim i nemam snage, ali možda sam i ja, možda je to profesionalna moja postala i deformacija, moram da priznam. Ali priđi sa osmehom i nasmejaće se. Pa kako zračiš? Bilo bi super da idemo kao ludi tako da se smejem. Da, jel imamo kako zračiš, tako i privlačiš? Pa jeste, pa da. Da, nekako ta rečenica mi se previše... Nervirate, jeli? Da, ali znaš zašto me nervira? Zato što toliko puta je korišćena, a bukvalno od onih ljudi koji ne da zrače, nego... nego sa mišljenja ljudi, nemojte mi crpiti energiju. Da, ali oni pazi, ima i onih veštački kao pozitivnih ljudi, non stop je nasmejan, to je nemoguće, čovječe, to je nemoguće. Kako možeš biti stalno nasmejan? Pa ne možeš, mislim, nije prirodno, to je nekakva patologija, šta je? Bukvalno, da, jest, slažem se. Kako je tako je stanje, ali opet treba biti pozitivan, razumeš? Ali ja mislim da su ljudi nekako postaju, ne znam zašto, ali ja mislim da su, da ljudi postaju bolji ljudi. Kako? Pa nekako kao malo da im se pristup promenio. Mislim da, da im se pristup promenio u onom, sad ne znam, možda je to opet idem iz svog iskustva, da nisu više toliko, jesu usmereni na sebe, da, što je okej, voli bližnjeg svoga kao samoga sebe, nemoju da idemo samo, moramo da razlikujemo, pravimo razliku ili između samoljublja i sebeljublja, ali čini mi se da uticajem Instagrama, ovakvih emisija, i zato je jako važno i mnogo bitno da podvučem da ti radiš jednu zaista ozbiljnu stvar, i hvala ti na tome, da malo ljudi razmišljaju. Nekako mi se čini da je više onih ljudi danas nego možda pre 5 godina koji će ti, ne znam, uskočiti pomoći, reći ti kako da rešiš nešto. Ne znam, to je moje neko mišljenje. Kada si ti meni rekla u prvom intervju što smo radili da ti je to najbolji intervju u životu. I kada si ti to meni rekla, ja sam baš drugaru jednom pričao. Rekao, čovječe, žena, voditeljka, razumeš, ono, dugo godina i radi kao PR, ne znam, bila na Grandu, vodila, šta je, treba voditi Grand. Kad mi je takva žena rekla da je imala najbolju emisiju kod mene, koji nisam ni novinar, ni voditelj, razumeš, mislim, nebitan skroz, nisam završio tu školu, jednostavno ništa. I znaš, koliko si ti meni dala taj vetar u leđa, to znaš, koliko je meni to značilo, ono? Baš mi je drago to da čujem. Ne, ozbiljno ti kažem. Ali zaista, ja ti nisam zaslagala. Znam da nisi, ali meni je to toliko značilo da, eto, hvala ti i ovo će da ostane jako javno, kad ljudi vide.
Ajde, baš mi je drago. Pa, a zaista jeste, sad šalu na stranu, i ove intervju će mi ovaj drugi biti, znači omiljeni. E, to je ono što sam ti rekla na početku. I sad, biti novinar. Ja sam zaista saglasna da treba završiti škole, ali nekada ni glumci ni novinari nisu se nužno vezivali za fakultete koje su završili. Pa jedan famozni, fantastičan, veliki Čkalja nije završio akademiju. Vujisić takođe. Govorimo o glumcima sada. Ok, novinar treba da zna da postavi pitanja, ali ovo tvoje nije klasično novinarstvo, ovo je podcast više, a umeš da postaviš vrlo pitanje, da se zamislim ozbiljno i da učim iz svojih pitanja. I to mi je ono najzabavnije u vezi sa svim ovim, i zato se uvek radujem. Pa mislim da i Al Pacino nije završio glumu, a postaje glumac svetskog kalibra. Da, mislim da i on isto. Ne mora nužno da se vezuje škola, poželjna jeste, ali nemojmo da nas neko pogrešno, opet ću ja da nas hvati. Evo i ovi idu u reality, pa su voditelji i voditeljke. Ja bih samo volela da se promeni ta čitava priča u kontekstu da ovim ljudima kao poput tebe, a ima fantastičnih ljudi koji se nisu bavili novinarstvom na način koji sam ja, recimo, i da im daju lepu lovu i da vode sve ovo na televiziji. E, ja nikakav problem ne bih imala sa ljudima koji kvalitetno rade svoj posao. Mnogo ti hvala što ja ti kažem, ono, zadovoljstvo je zaista. Pa evo, ovako, ajde, pričali smo malo pre o toj sreći i svemu tome, a jedno škakljivo pitanje na koje bih voleo da odgovoriš. Ajde. Da li bi oprostila preljubu? Pazi, to je jako trik pitanje. To je baš trik pitanje. Nisam sigurna. Zaista nisam sigurna. Sad nekako opet ću se vratiti na normalizaciju svega svačega, pa mi govore Sanja, svi varaju. Sve to nekako normalizovano u društvu. Jako mi je teško da živim u današnjem društvu koje to tako priča. Pa onda kažu, pa to su muškarci, znaš kakvi su muškarci. Ali moja duša bi toliko bila tužna da je neko mene izdao. Ne radi se samo o fizičkom, već se radi o izdaji. I ja bih možda tog trenutka prešla preko toga, ali poznavajući svoj karakter, to bi isplivalo kad tad. I ta sigurnost i poverenje koje je neophodno za zdravu i normalnu vezu, da ako ti kažeš da si kod druga, da ja znam da si kod druga, i da kad kažeš da si sa drugom, da si sa drugom, a ne sa drugom. Tako da nisam sigurna, iskreno, nisam sigurna, nisam imala otvorenu takvu situaciju, pa da ti kažem, nisam oprostila ili jesam, da li su me prevarili, da, nisam u stvari oprostila, možemo to tako da kažemo, pa sam prepustila. Ali, na primjer, može čovjek sigurno da oprosti preljubu ako je čovjek koji je izvršio tu preljubu se iskreno pokaje za to. Sad, da li to, kako čovjek to da prepozna, to iskreno pokajanje? Da ne budemo lažni moralisti. I zavisi kakav je odnos supružnika, ako govorimo o braku, kakav je njihov odnos bio. Zato što je jako teško održati odnos, održati strast, održati ljubav, kad sve to dođe i tako dalje. Zavisi šta je prethodilo toj možda preljubi. Možda u tom slučaju, da. Ali pošto nisam u braku, ne razmišljam na taj način, ja se izvinjavam, da. Naravno, zašto te to pitam? Na primjer, ako je Bog nama oprostio sve grehove, zašto mi ne bi mogli da oprostimo nekom čovjeku koji nas je povredio? Nebitno je ovdje sad preljuba u pitanju, može i budu i neke druge stvari u pitanju. Pa jako bi ti bilo teško da žena možda sa kojom se viđaš godinu dana i u kojoj si zaljubljen i ulažeš u taj odnos, da ona spava sa tobom i sa još jednim. Jasno. Jako je teško. Jeste, ali kažem ti, samo taj segment dela... Samo ako te pokaje. Jeste. Taj, pa najbitniji, ako tu ne možeš da prepoznaš to iskreno kajanje, onda ne možeš da oprostiš. Kako da oprostiš? Jeste, da, upravo si. Samo, znači, momci, ako se pokajete, mogu da vam oprostim. Znaš šta, mnogo je teško biti veran u ova suluda vremena. Zato što imala sam divnu situaciju, ovo mogu da podelim, neću ti oduzeti mnogo vremena.
drugarica i ja u, naravno, izlasku i sada njoj prilazi neki dečko i ja tu nju podržavam, kažem vidi kako je fin, vidi kako je kulturan, pa vidi tu je sa nekim devojkama, sedi dve devojke sigurno čim ti prilazi, to su mu drugarice, sad ja polazim iz svog iskustva, imam prijatelje, da, da, da. Dobro, i oni tu su razmenili brojeve telefona, ujutro se ona i ja čujemo, ona kaže kako se on zove i čime se bavi. Ja sad sam, sad ću, ne smijem da otkrivam. I uglavnom, i oni su tu razmenili kao i koju poruku. I ja sa mojim sestrićem i njegovim drugarom u parkiću i pitam ovog drugara šta trenira i tako. I on kaže šta trenira, ne smijem ništa da govorim. I ja kažem, ja ti taj, taj trener. Jao, jeste, pošto je ovaj njoj rekao gde je trener za klince. Ja pokažem, kažem njoj, daj šalji sliku od ovog od sinoći, ona pošle sliku, e pa da, kaže, on ovaj, on dolazi sa čerkom redovno i sa ženom. A rekao, dobro, dušo, mislim, možda su se razveli i kao, ne, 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 kao, dolazi sa ženom i sa detetom. Čerkicu ima, reče kako se zove, nini bit. Ja njoj sve to snimim i pošaljem. A ona pita tog momka, kaže, jesi ti oženjen? A on joj odgovara, da, jesi ti udata. Ništa, mrtav ladan, je li rekao to? Mrtav ladan, i onda naravno napiše devojka da si mi rekao, kao ne bi dobio broj telefona. Ali kao čime startuješ, kontam, ne nosiš burmu. A da, skino je kući, ono, pa krenu. Verovatno, verovatno. Tako da, nek nam je Bog u pomoći. Nek. Evo Sanja, jedno interesantno isto pitanje. Koja je po tebi najbitnija poruka koju je Isus Hrist dao svima nama? Mm. Evo ja, na primjer, znaš ono već sigurno, oprosti im, Bože, ne znaju šta rade i ko je bez greha nek prvi baci kamen, ali znam da smo ja i ti pričali pre emisije, ti imaš jedno još jako interesantno, pa eto. Da, te su fantastične i bukvalno ono sad nećemo raditi njihovu analizu, ali neka se ljudi malo i zapitaju o tim rečenicama. Moja omiljena rečenica je ne boj se. I to je nešto što meni uvek nekako i omiljena rečenica svih vremena. Tako da možda to ne boj se. Što često može da nam bude ta neka podrška kad smo sami. Kada, jer, znaš šta, ja sam neko koji je okružen mnogo, imam dosta prijatelja. I dosta sam ulagala u ta prijateljstva. Ali obrni i okreni, ostaneš sam. Onda možda kada je i jako, jako teško, ok, imam i dobru porodicu, dobre roditelje i oni su uvek tu. Ali čovek obrni i okreni, ostane sam. Ali opet nikada nije sam. I zato ono, ne boj se, da, da, da. Tako je. I onda bukvalno u tim nekim trenucima od tada je meni ta rečenica postala toliko, kao tako na izgled prosta rečenica, a toliko ima snage u njoj. I ako mi neka rečenica daje snagu za život, to je ne boj se. I možda mi zbog toga, da, omiljena. Ili don't be afraid, baš onako i na engleskom izvuči lepo, da. Da, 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 lepo je, lepo je, lepo je, lepo je. Tako da možda ta. Da, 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 pa eto, zanimljivo. Mislim, da li je sad rekao Isus lično ili je neko od anđela, nije bitno, ali bitna je ta suština, da, ne boj se, da, jako interesantno. A zaista i mi treba da se ne bojimo. Sam taj strah nas parališe da uradimo nešto korisno i dobro, sigurno. Ali opet ću ja ono moje objašnjenje svojih reči što nije dobro za program, ali nema veze. Ne mislim, ne boj se, ne mislim, opljačkaću banku i ne boj se, prevariću muža i ne boj se. Ne to, ne, nego kada čovek ima utisak da možda neće biti bolje u njegovom životu, da su se možda desile neke situacije na koje on nije mogao da utiče. E, u tim trenucima ne boj se, a ne ono kao to tako šizofreno i površno. Ne, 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 samo da se objasnim, što ne volim da činim, ali dobro. Samo a naravno, da budem razumeli smo se, ali dobro, da, neka da, si objasnila. Da, sigurna sam tvoja publika da razumela, da. Neka si objasnila, na taj način nije problem. Evo jedno jako škakljivo pitanje,
Pripremi se, da Opet. kažemo, da. Šta misliš o paranormalnim fenomenima? Eto, ajde prvo samo isterivanje demona ili egzorcizam. Da li veruješ u to? Verujem u isterivanje đavola, je li tako? Da, demona To i si me pitao. egzorcizam uopšte, da. Demona, da. Naravno da verujem u to. Nisam svedočila. Ima toliko svedočenja koje sam ja i poslala nekim mojim prijateljima koji nisu verovali meni. Nisam ja pokušavala ništa njih preterano da ubedim u to. Ali mi je bilo jako drago kada je otac Predrag Popović podelio to na svom YouTube kanalu, obrazložio zašto i zbog čega je on to snimio telefonom, je li tako, u toku vožnje, dok je čitao molitvu. Apsolutno. Molitva je najjače i najbolje oružje na svetu. I svako ko je i 5 minuta u molitvi, ali i srca, zna značaj molitve. Tako da molitva može čak i to da uradi, o čemu smo pričali, ja neću previše puta da mu pomenem ime. Pomenem ime, znaš. Da, naravno, naravno. Zanima me to da li si kao mlada gledala Dosije X seriju, recimo. Šta misliš o onim Jako fenomenima? sam se plašila te Jes. serije, a ne znam uopšte zašto. Pa imala je elemenata dosta nekih baš onako nebuloznih stvari, priča i iskreno da ti kažem, ja sam se plašio kao... Jel da? Da. Nisam je gledala zato što je izazivalo u meni strah. I sećam se da sam jednom možda pogledala tu seriju, ne znam sad, ja sam 88. godište, koliko godina sam otprilike tada imala kada je to se emitovalo na Pinku, ali znam da posle emitovanja jedne epizode ja nisam smela do WC-a da odem. I ja sam se baš, nije to toliko bilo strašno koliko je meni sve to delovalo, mislim sigurna sam da nije to toliko strašno gluposti, nego sam ja bila i suviše mala. Ali nisam smela ja to da gledam. Volela sam horor filmove u toj meri, ali ne nikakvi vanzemaljci i demoni, ne to, nego ovo zemaljsko sve. Te sam volela horor filmove i ni to više ne volim. Znači, ne mogu ništa što je strašno, joj, dosta mi života, čoveče. Život je strašan sam po sebi, a kamoli Dovoljno ovo. je, dovoljno je. Ne, toliko sam gledala horor filmove da sam uveče u svemu videla idealnu scenu, idealnu po znacima navoda, za neki kadar i neku scenu gde će neko nešto da mi uradi. I onda tu mislim, shvatila sam da to nije normalno. I onda sam prestala da gledam i nemam više scene. Ali ja ne volim više. Volela sam nekada, više ne i moja hrabrost se uopšte tu ne može objasniti zato što joj ne postoji i ne privlači me. Pa mislim, zašto bih voljela da gledam kako se neko muči? Ne volim ni na filmu. Da, sad sam te ubila s ovim Nisi, odgovorom, a nisi. ti voliš da gledaš horor filmove. Više volim onako napete trilere. Eto, to Do, više. e, volim i ja, volim i ja Ali sa napete trilere. elementima malo horora, onako mistike, eto. Malo, samo malo. Da. Ne ovo, Ne, ne, ne. klasično, ono, Freddy Krueger, noć, to mi se ne sviđa, Ne, da. ne, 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 ne. Samo malo, da. Volim ja Preporučit ću to. ti, dobre, te napete Ajde, trilere, mnogo su obavezno. dobri, da, oći, oći. Obavezno, obavezno. Sanja, evo neka divna poruka za kraj. Ja o poruci uopšte nisam razmišljala. Šta bih rekla tvojim gledaocima da slušaju tvoje podcaste, zato što mogu da nauče i od sagovornika, a Boga mi i od tebe. A poruka je da pokušamo svi na svakodnevnom nivou da budemo ljudi, a ne ljudi. Ajde da Divna. budem tako kratka. Kratka, jasna i divna poruka za kraj ovog druženja. Mnogo ti hvala što da ti kažem. Bilo je kao i Hvala, uvek uživala sam. zadovoljstvo. Zadovoljstvo je moje i ti to odlično znaš. Hvala ti što si me pozvao, to mi je veliki kompliment. Nema na čemu i hvala tebi zaista od srca. Vama, poštovani gledaci, veliko hvala što ste gledali na ovoj emisiji.